Zorka, tanje guli krompira ode. Čiko, samo da vidim jel mi voda za kavu provrila. Eto mene ovdje. Što je bilo, gazda? Kod si vidio du? A ovo nije moguće. Ma ne. Ma ovo nije moguće. Vi ipak tu. Nešto za pojist, popit, priklat. Ilmija Frlj. Ja taj, valjda, mislim, zavisi. Evo ga mi krsta. Ilmija, pa ti mene ne prepoznaješ. Radovan, bre. Radovan Lepinja. Ej. Ti mene zbog brade ne poznaješ, a? Radovane, ti li si? Ja. Pa kako to izgledaš, čoveče? Evo, ja sam ti sad četnički vojvoda. Znaš kako je Ilmija tako vreme. Svaka tica svome jatu leti. Znam, Radovane, tako je, ali ja više volim srest vampira nego četnika. Slušaj, dužnik si mi, Ilmija, nisi to zaboravio. To koliko sam ti dužnik, Radovane, to je pitanje. Prvi svjetski rat. Ja. Ti u Austrougarskoj, ja u srpskoj vojsci. Tako je, Radovane. Pa tebe je ranilo. Pa ja uskočim u rov, moj Ilmija, a ti u rovu sav krvav ležiš. To da sam bio sav krvav, Radovane, nije istina, nego sam uganuo nogu dok sam bježao. Kako god, Ilmija, ali ovoga mi krsta, da ti nije bilo mene, sad bi bio mrtav. Život sam ti spasio. Ma odbij, čovječe, od mene. Odbij s tom bradetinom, puna mi usta dlaka tvojih. To što ti je pištolj zakočio, to ne znači da si mi život spasio, nego otkud ti, čovječe, u Sarajevu? Slušaj, zarobe mene ustaše. I sad dok su me vodili u Sarajevu u svoju komandu da me ispituju, a ja ti uvatim moment pa im pobegnem. I onda čujem, neko kaže da ti držiš ovaj konak. I ja rekao sebi, bre, pa ko će meni da pomogne ako neće meni moj brat Ilmija? Imam tebi da pomognem, čovječe, kroz moj konak prolaze Ustaše, prolaze Njemci, prolaze Handžar divizija, prolaze Partizani. Još mi samo treba četnički vojvoda i da bude zoološki vrt tuto kompletno. Idi odavde da te moje oči ne vide. Čekaj, stani, brat, rođeni, stani, imaj srca, molim te. Ej, čovjek, budi realan. Meni jeste pištolj zakočio, ali ja sam imao kamu za pojasom, a nisam izvadio. Mama, streljat će nas Ustaše i tebe i mene, čovječe. Junač, di si?